Koordinaciono telo za suzbijanje sive ekonomije održat će konstitutivnu sednicu na kojoj će se razmatrati osnove za izradu nacionalnog programa za suzbijanje te pojave. Tom telu predsedava ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički, a članovi su ministri Rasim Ljajić, Dušan Vujović, Željko Sertić i Aleksandar Vulin. Ispred vlade je Marija Savić-Stamenić, koja će nam reći kada se mogu očekivati konkretni rezultati. Marija. Ivana, koliko je važna borba protiv sive ekonomije, najbolje govori podatak da budžet Srbije dnevno ostaje uskraćen za 8 miliona evra zbog sivih tokova. Zbog toga je jedan od prioriteta vlade Srbije borba protiv sive ekonomije, a nacionalna strategija radi se na osnovu mera koje je predložila Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Zbog toga je naša gošća ovoga jutra direktorka Naledovog tima za regulatornu reformu Jelena Bojović, koja će nam odgovoriti na ovo pitanje koje smo čuli iz studija, a to je kada očekujete prve rezultate rada koordinacionog tela. Prvi rezultati rada su već vidljivi. Naše prve mere, od 13 mera koje smo predložili, prve dve su bile, znači prva, da se delegira osoba ispred vlade koja će biti zadužena za koordinaciju ovih aktivnosti. Druga mera, mislim još bitnija, koja je već realizovana, je uspostavljanje tog koordinacionog tela. Jedan od najvećih problema u sivoj ekonomiji je upravo to što veliki broj ministarstva, veliki broj državnih institucija i organa učestvuje u suzbijanju sive ekonomije. Da bi uopšte se bilo šta pokrenulo, potrebno je napraviti ovo koordinacijono telo i to je urađeno. Prvi sastanak koordinacionog tela je sad u četvrtak danas, tako da smo već krenuli sa realizacijom prvih aktivnosti. Šta država, šta institucije mogu da urade kako bi se stalo na put sivoj ekonomiji? Nekoliko je seta mera. Jedan deo koji se odnosi na stimulativnu politiku, znači potrebno je pomoći privredi da se održi u tim legalnim tokovima, odnosno da bude usklađen sa zakonom da plaća poreze, plaća doprinose, plaća zdravstveno osiguranje vama, meni. A drugi set mera se odnosi na podizanje svesti građana i uključivanje građana u ovu borbu, s obzirom da je to zaista neophodno. I treći set mera koji podrazumeva jaču borbu protiv onih koji ne plaćaju poreze, ne plaćaju, kažem opet, plate, zdravstveno osiguranje vama, meni, znači to su mere koje se bave integrisana uprava carina, online fiskalni sistem, online fiskalne kase, s druge strane ta stimulativna poreska politika koja podrazumeva olakšice za one koje izmiruju svoje obaveze, jer to je bitno da prepoznamo i one koji to rade redom. Tako je. E sad, vi ste pomenuli i to da je vrlo važno da se građani uključe tu borbu, dakle važno je da se podigne svest građana zašto je recimo važno da traže taj fiskalni račun, pa je jedan od vaših predloga i takozvana poreska lutrija, o čemu se radi, kada bi ta mera mogla da stupi na snagu. Bitno je da se građani uključe iz razloga što zaista kada ne uzmete taj fiskalni račun, vi u stvari zatvarate svoju malu prodavnicu tu na ćošku koja redovno daje fiskalne račune. Tako da o tome građani moraju imati svest da se za svaka dva nelegalna mesta, radna mesta, zatvori jedno legalno mesto. Znači gde ta osoba koja tu radi ima i veća primanja i ti porezi odlaze u kasu države. A šta to znači? Da ćemo imati manje smanjenje penzija. Znači vi kad uzmete fiskalni račun platili ste deo penzija, platili ste deo puteva. Dakle, mi to hoćemo, da građani toga postanu svesni i da zajedno učestvuju u ovoj lutriji. A kako će izgledati ta poreska lutrija? Šta je to u stvari? Svaki fiskalni račun, građani će dobiti loz, znači, odnosno loz lutrije i bit će izvlačenje, predlog je da bude na svake dve nedelje izvlačenje, da se prosto prepoznaju oni građani koji hoće da uzmu učešće u ovoj borbi i da se na taj način stimulišu i nagrade. Hvala vam na razgovoru za RTS. Vidjet ćemo kakve će rezultate ova mera poreska lutrija doneti u Srbiji. Još samo za kraj podatak da je recimo u Slovačkoj ta mera, zahvaljujući toj meri, da se u budžet Slovačke slilo 512 miliona evra. Ivona? Marija, hvala ti.